Dobar dan, gospodine Nikola. Dobro vi nama došli u program i hvala vam puno što izvoli malo vremena da popričamo. A o čemu bi, evo, pre neki dan bio je veliki takozvani ekološki ustanak. Koga ćemo da pitamo nego vas kao najpoznatijeg i možda i najznačajnijeg borca za ekologiju i zdravu sredinu u Srbiji danas. Dobar dan, želim vama i vašim slušalcima. Počastovan sam vašim pozivom i obraćanjem. Upravo sam tako i ja nazvao taj takozvani ekološki ustanak. To je bio performans koji je zagadio inače zagađenu društvenu sredinu. Zaista nemam reči koliko sam ogorčen na te prevarante koji su na taj način povukli za nos naše sugrađane. I toliko imamo problema u našoj sredini, životnoj sredini, koja podrazumeva i prirodnu i mentalnu društvenu sredinu, da vam ne mogu opisati. I oni su došli da se izruguju narodu, tako da zaista nemam reči. S druge strane, odziv građana pokazuje njihovu zainteresovanost za više nivo života, za kvalitetno življenje. Ugroženi su sa svih strana, to su pokazali svojim dolaskom. Nažalost, naišli su na ljude nedostojne njihove pažnje i izlaska na ulicu. To je činjenica. S druge strane, moram da kažem da mene niko nije kontaktirao, od njih nije ni trebao, nego čisto da ljudi shvate zbog čega nisam bio uopšte među govornicima nastavno, što ne bi prihvatio od tih ljudi poziv. Ali sam ipak iz poštovanja prema građanima, za koje sam znao da će izaći, došao u Beograd sa svojim transparentom, da im pokažem razliku između stavova i rešenja svih naših životnih problema i one priče koje će im oni izneti. Na mom transparentu je pisalo: vojsko, policijo, zaustavite izdaju, branite ustav, stanite na stranu naroda. To je jedino moguće rešenje za koje sam ja 48 puta izlazio pred institucije države, Narodnu skupštinu, vladu, predsjedništvo, generalštab, gdje sam ponavljao ovaj poziv vojsci i policiji. I ponovo vas uveravam, i vas i vaše slušalce, to je jedino moguće mirno rešenje ove agonije u kojoj se Srbija našla. Da budemo, ja se izvinjam što prekidam, ali realno je da smo sad trenutno u situaciji i osjeća se, i na tom protestu ja moram da priznam da se nikad lošije nisam osjećao kad sam prošetao kroz grad. Jako puno negativne energije, slažem se s vama da je bio jedan performans, opet jedan ritual, možemo i o tome da pričamo, zna se i koga je organizovao, zna se i za koga je urađen, ali moja neka slobodna procena je da sada već ulazimo jednostavno u neku zonu gde je teško da će ovo sve moći da se reši mirni put. Toga se ja i bojim. Zato insistiram od 2011. godine na ovom rešenju. Shvatate, ja sam prošlogodišnje i sve prethodne izbore od 2004. nazvao pravim imenom. To je državni udar. Da ste vi svesni da jedna ulična banda osvojila vlast terorističkim putem direktno sa ulici i od tada uz pomoć okupatora opstala na vlast. Ja sam jedini koji ne tražim demokratske izbore. Ja sam jedini koji ne tražim slobodne, fair, poštene ovakve i onakve izbore. Ja tražim izbore onakve kakve piše u Ustavu. U Ustavu članu 2 i 3 piše da građani imaju pravo da slobodno i neposredno biraju svoje predstavnike. Čak šta više, decidno piše u članu 2, nijedan državni organ,
politička stranka, grupa ili pojedinac ne može da uzurpira, osvoji suverenost od građana. Ne može. Izbori moraju biti većinski. I to je osnova ovog zla koje nas je snašlo. Mi ne biramo. Te ljude bira lider stranke po nekom svom kriterijumu. Da li preko kreveta, preko lažne diplome, poslušnosti. To je najčešće razlog. I onda ovo je farsa i ove sednice. Zašto ne sednu oni koji imaju vlast? Mislim na te lidere, 4-5 tih lidera i dogovore se. Zašto da izigravaju farsu, glasanje i tako dalje, kada niko od njih nema svoje mišljenje? Da ste vi svesni da ovaj psihijatrijski bolesnik na čelu države rastura našu zemlju. Rastura. S tim se mora prekinuti više. Inače, zaista će doći do krvoprolića. Narodu će jednog trenutka pući film i izaće na ulicu sa nečim ozbiljnim, osim moje motike koju sam poneo da ljudima pokažem da smo obavezni da ponesemo svaki put kad izađemo na ulicu motiku. To je dozvoljeno sredstvo, to je poljoprivredna alatka, a najbolje nam može poslužiti u samoodbrani od zveri obučenih u policijsku uniformu. Da ste vi svesni da se Fruška Gora seče nemilice jer je određena da bude nuklearna deponija Evrope. Ljudi, mi smo to dokazali. I zato se sada nemilice seče sve što raste na Fruškoj Gori da se unovči. Jer je određena. Nemačka vrši pritisak na ovog bolesnika da počne da uvozi nuklearni otpad na Frušku Goru. Pardon. U Frušku Goru. Ljudi ne shvataju kad to pričam. Fruška Gora je šuplja. Tamo kilometrima postoje tuneli gde čitava teretna kompozicija voza uđe u podzemlje Fruške Gore. Da ne pričam o lagumima, hangarima i tako dalje. 6 pratova lift silazi dole. 6 pratova, ljudi. I samo promenom namene, odnosno potpisom ovog bolesnika, počet će se uvoziti nuklearni otpad. Više ga niko odatle neće moći izvući. Da ste vi svesni šta nam se priprema? Pobogu, ljudi. E sad, odlično ste spomenuli, ali dajte da nabrojimo zašto vi tvrdite da je ovo u subotu bio performans i da to zaista nije bio pravi protest. Sad ste upravo rekli jedan od razloga, ali bit će oni koji kažu napadate, oni su dobri i vi ste negativni i tako dalje. Da li bi mogli da pojasnimo ljudima koji ne shvataju u čemu je prevara zapravo bila ova u subotu? Molim vas, ni jedan protest bez decidnih ciljeva nije protest. Molim vas, vi uličnoj bandi, posle svega što smo od njih doživjeli, podnosimo neke pisane zahteve. Pa izvinite, sam sebi bi bio smešan. Koga da molim? Tog bolesnika, Zoranu Mihajlović. Pa pitajte, Borane, ljude iz Bora koji padaju na ulici u nesves od aerozagađenja, da li će taj zahtev da im se ispuni? Oni ga ponavljaju više od 30 godina. Ja to znam, bio sam tamo. Imali smo tamo i svoj ekološki pokret, ono svoj, ne naš, nego pomogli smo se osnuje ekološki pokret, da ljudi se bore protiv tog aerozagađenja. Tamo nijedna televizijska antena ne ostaje duže od godinu dana, padaju kao od voska. I posle me pitaju, pa ne možete vi ovo stanje u državi rešiti onakvim performansom. Pa to je stvarno bio performans. Pesmama, glupostima, pričom, zaklinjanjem psovkama. Neprimerenim psovkama. Pa čujte, ja 30 godina, 31 godinu vodim najuspešniju ekološku organizaciju u Evropi. Ne znam koliko puta sam bio na javnim skupovima koje smo mi organizovali. Samo pred institucijama sistema u Beogradu 48 puta nikada nisam upotrebio tako vulgaran rečnik. Pa na tom skupu je bilo i maloletnih lica, dece, ne samo
momaka od 15-16 godina. Ne može se tako izaći pred narod. Mora se tačno odrediti šta hoćemo, kako, na koji način i ko to mora da sprovede. Kaži... Pa neću ja da hapsim te izdajnike na vlast. Nije to moja dužnost. Mi plaćamo vojsku i policiju upravo to da radi. Da brani ustav, da brani državu, da brani narod. Oni su pali na taj nivo da dozvole zverima da oblače njihovu uniformu i da se onako bestijalno iživljavaju batinanjem maloletnih i drugih građana Srbije, kao što smo imali prilike da vidimo. Kažite mi, zašto se krije? Ubili su jednog mladića od batina. Onda ga uzeli za nogu i za ruke, bacili na trotoar kao vreć. Svi smo to mogli da vidimo. Pa neko za to mora da odgovara. Kažite mi jednu stvar. Da li ste primetili da na tom skupu, jako interesantno, vi to znate bolje od mene, Srbija je skoro cela sada napadnuta što se tiče zagađivača. Apsolutno. Znači imamo niko osim nas na ovom kanalu i malo još istine radi Srbije Info je jednu kratku emisiju posvetio tome, nije govorio o zagađenju u Boru. Zagađenje u Vojvodini, zagađenje ovo što ste spomenuli Frušku Goru. Iz vazduha, iz aviona, ljudi nad nama vrše genocid. To je nešto što je konstantno i to obačka, o tome se priča. Ali ja govorim, ćemo da prećutimo to. Ja govorim konkretno o zagađenjima i zagađivačima na zemlji. Znači, Kinezi koji truju istočnu Srbiju, Kinezi koji truju u saradnji sa još nekim kompanijama zapadnu, vi ćete nam sada reći šta se i vidim da je neko sad ispričao priču u Požezi šta se planira. Znači da se sastavi taj, kako da kažem, zapadni koridor. Već se planiraju nove centrale, nove brane na Drini. Južna Srbija nam je zagađena. Znači Srbija cela je zagađena, ali se na onom skupu spominje samo Rio Tinto, samo Jadar i samo reke Stare planine. To je recimo jako interesantno. Zašto se targetiraju samo dva pojma, a ne i ovi ostali? I da li je to namera oni koji su organizovali taj miting da se jednostavno zamaže ljudima, prosto da kažem... Bacanje prašine u oči. Radi prevare se to radi. U Srbiji je određena izgradnja 850 mini hidroelektrana. 850. Nećemo imati ni jednu jedinu reku. Ljudi, ako ih ne zaustavimo. Pa ja sam tom organizatoru od ove prevare još pre dve godine i više napisao poruku, recept mu dao kako moguće, jedino može sprečiti izgradnja mini hidroelektrane na rečici Rakita. Da je upaljen prvi bager koji je došao. Ni jedan više ne bi došao. Nigde. Tako isto i Rio Tinto. Nema više peticije. Nema više okupljanja protesta. Palite ljudi. Palite mašinerije. Branite se. Pa branite svoj život. Svoju budućnost. Dokle više da zamajavamo narod pričama, peticijama. Pa uzgled tražimo i podatak, jedinstven matični broj koji tim istim organizatorima služi da osnuju neku novu stranku ili se pojave na izborima. Pogledajte svako ko je predao listu prošle godine, takozvanu izbornu listu, dobio od Republičke izborne komisije 250.000 evra. To je bila cena njihovog obraza. I niko nije vratio nazad, mislim, od onih koji nisu prošli cenzus. Dajte ljudi, otvorite oči ako Boga znate. Ja se ne borim za vlast, mene to ne interesuje. Nisam član nijedne jedine političke stranke. Nemam gde da pravim karijeru. Ne treba mi nikakva blagodet. Dovoljno što sam živ. To me Gospod trpi. Ali nemojte više, pa pogledajte svoju decu. Pogledajte, njima u oči pogledajte, pa onda kažite, nastavit ću da trpim i dalje ovo zlo. Pa kako da ne pomenemo ovaj genocid iz aviona najveće terorističke organizacije na svetu? Znate li vi koliko stotina hiljada tona je već bačeno na nas? Poljoprivrednici se žale, više nemamo pašnjak, nema više trave,
Nema više ona gde da isterem ovce na ispaš. Pčele nam umiru, to je veliki problem. Jednostavno, ljudi moraju da shvate kada pčele nestanu, nestaće života. Nema razmožavanja. Tako je, to je stara poslovica od pamtiveka. Kada nestanu pčele, nestaće i ljudi. Kažite mi, šta se sprema u Požegi? Ovo je sada veliki napad na Srbiju. Meni je jako žao, mi smo u dosta emisija i trudimo se da upozoravamo. Međutim, vidim da je odziv, ljudi jednostavno ne razumeju šta se zapravo radi. Ili ne žele da prihvate užas u kojima smo okruženi i užas onoga što nam se sprema. Bavimo se nebitnim stvarima, zato što im se serviraju na televiziji i na ovim drugim alternativnim medijima. Bavimo se potpuno nevažnim i nebitnim stvarima, a ekologijom koja je presudna za opstanak. Znači, mi sada već udišemo jako loš vazduh, pijemo jako lošu vodu, s razmenu tome jedemo jako lošu i nezdravu hranu. To mora da se odrazi na zdravlje. Mi imamo epidemiju tumora, od toga ćemo ljudi da umiremo. Umiremo već od toga. Da, i to u velikom broju. Evo vidite, na sednici Upravnog odbora vodoprivrednih organizacija Srbije istaknut je jedan novi moment. Vodoprivredni inspektori obilaze javna vodoprivredna preduzeća i insistiraju da se ostavi jeftiniji sistem hlorisanja vode i da se vrati na fluorisanje. To je najveći otrov na svetu. Kada je Hitler uveo fluor u koncentracione logore, u hranu i vodu, umirio je logoraše da je jedan jedini čuvar sa prutićem mogao da tera stotine logoraša u gasnu komoru. Niko nije pružao otpor. Pa u pravilniku piše u slučaju vanrednog stanja koncentracija fluora se povećava. Samo ne piše koliko, da li duplira ili koliko. Pa medicinska nauka je onu floskulu da fluor štiti zube od karije se nazvala najvećom prevarom u medicini u 20. veku. Pa ne trebalo bi ih obesiti ljudi. To je genocid koji sprovode nad nama. I mi to mirno gledam. U Požegi, sinoć sam razgovarao sa tim čovekom koga sam video na N1 televiziji, koji bi trebalo izbjegavati kao kugu. Nazvao sam ga, dobio sam broj, nazvao sam ga, kontaktirali smo u selu Dobrinji, pored Požije, koje je najviše ugroženo. Organizuje se protest, ljudi više ne mogu da izađu i mole za pomoć. Ja opet kažem, postoji samo jedan način. Fizički otpor, nema drugi. Nema priče, nema peticije, nema protesta, nema performansa. Palite ljudi. Palite mašineriju, pokažite zube, branite svoj život i svoju budućnost. Nema nam drugi. A tako bi bio srećan da postoji drugi način, pa ja bi ga prvi prihvatio. Ne postoji. Ne postoji. Mi smo, kada smo dokazali nameru pretvaranja Fruške Gore u nuklearnu deponiju Evrope, počeli da obilazimo opštine i naseljena mesta po Fruškoj Gori, gde smo ih upozorili na to i rekli smo, budete li videli bilo kakav konvoj kamiona praćen vojskom i policijom, poležite po drumovima, ne dozvolite da dopru do ulaza u podzemlje Fruške Gore koje se nalazi kod Vrdnika. Po cenu života. Pazite, po cenu života. To zlo se mora sprečiti. Jer jedan put kada uđe u podzemlje Fruške Gore, gotovo je. Više niko neće ući unutra da to vadi napolje. Niko nikada. Za 5000 godina zagadit će sve. Sve podzemne vode. Sva izvorišta. Celu Frušku Goru. Ostalo ništa, vi sami zaključite šta će se desiti. Dajte ljudi, ako Boga znate, otvorite oči. Ja nikoga ne napadam, ono malo pre sam teo da vas prekinem. Nikad nikoga nisam napadao. Ja iznosim činjenice.
i vas čak molim, sve koji čuju ovo, proverite svaku moju reč. Ako znate bolji predlog od ovog koga ja iznosim 48 puta pred institucijama sistema, kažite. Ako možete, osporite ovaj predlog. Ja ne znam bolji, nisam ga ja izmislio. To smo mi, članovi ekološkog pokreta, osmislili taj jedini mogući način i utvrdili oni 7 tačaka prinudne sednice Narodne skupštine da se jednom zauvek reši ovo slo. I ti 7 tačaka kao ciljeve protesta svaki put navodim u prijavi policiji koji sam obavezan da podnesem. Da, ali sad u ovom trenutku je to, opet kao što smo rekli, jednostavno ovo je sve dignuto na jedan veći nivo. Izvode se otvoreni satanistički rituali, pa i taj 10. protest, takozvana ekološka revolucija, potpomognuta sa raznih strana, jednostavno zakuvavanje ogromne negativne energije. U pravu ste vi, ja tu uvek pozivam gledalce i slušalce, pa ne morate da nam verujete, imate sada Google, pa googlajte šta se sve događalo 10. aprila i zašto je 10. april značajan određenim grupama i sektama. O čemu pričamo? Drugo, 10. aprile, dan nezavisne države Hrvatske. Tako je, između ostalog. Ne, ne, molim vas, pa zar nije prošle godine 6. aprila na dan najveće tragedije naše države, 1941. godine? Ceo Beograd bio ukrašen zastavama Nemačke. Pa i sad smo imali 6. aprila da se sadašnji ambasador i Žiljava i Sejer, i mi smo radili jednu emisiju, vidim da opet je bilo onih poslova koji se javljaju i koji protestuju, prave se pametni i ponižavaju tu ideju. Međutim, jednostavno da se vratimo na taj protest i ta okupljanja koje se odigravaju, više se ne krije. Zanimljivo je da se satanizam više uopšte ne krije. Da se rade javni rituali pod parolom, ne znam, nekakvog zadovoljstva, dobra i tako dalje. Da narod kao hipnotisan učestvuje u tome i da mu nije neobično zašto se to stalno radi. Taj dan simbol otpora je petokraka. Kako to da se nama opet vraća petokraka kao simbol nekakvog ekološkog otpora? Kako to, da li je moguće da ovde ljudi koji su tamo i koji to podržavaju ne vidi da se ovde opet umuvava Antifa, da vama opet ovde vršljaju Soroš i ekipa, da su oni organizatori svega toga, da za toga stoji ovaj vlast koja zapravo sve to organizuje i oni koji podržavaju ovu vlast. I da nije neobično, ja bih sebi postavio pitanje, čekajte, da nije neobično da izađe Zorana Mihajlović, ministarka Mihajlović, izađe i priča o zagađenju u Boru, a samo proklamovani lider, ekološki lider, to jednom reči ne spomene. On nije nikakav lider, nemojte mu činiti kompliment. To je obična baraba i prevarant koji služi upravo tim krugovima koje ste malo pripomenuli. Dajte ljudi da razlikujemo žito od kukolja. Juče se pojavio u Beogradu, su pričali da je prvo on hteo da gradi svoju mini hidroelektranu na toj reci. A kad mu nije dozvoljeno, onda je počeo se boriti protiv nje. Skupljanjem potpis na peticijama. Dajte ljudi. I onda policija, 10 policajata stane ispred naroda, ne dozvoljava im da priđe, jer se izvode radovi na trdecu. Pa pojeli bi te policajce. Pojeli. Samo kad bi imali pravog čoveka na čelu bilo kakve organizacije. Ili spontano sam da im kaže 3 komande. Opkoli, steži, razoružavaj. Gotovo. Pali onda bagere i mašine. Nema više gradnje. Pa dobro, ali ja koliko vidim, ovde su ljudi hrabri samo na internetu. Spremni su, evo ja gledam u nekim komentarima od proteklih emisija, spremni su da pljuju i da seju mržnju, iako je sada vreme časnog posta. Spremni su da jednostavno po svaku cenu se bore preko interneta, a kada je potrebno da se to uradi uživo, onda se svi prave ludi. Svi imaju izgovor, ajde ti povedi. Pa evo upravo vi sada govorite i borite se godinama i ljudi neće da stanu iza vas. Ne samo vi, ima još časnih i poštenih ljudi, ali prosto ljudi ih ignorišu i onda
prave se ludi i jednostavno idu, kao što vi kažete, kao omamljeni za masom, za nekim glupim idejama, nekim glupim parolama koje nikakve veze nemaju. Ja sam gledao neke takozvane lidere koji targetiraju crkvu i traže da im crkva objašnjava kako se zove neke pojmove, a znaju u startu da se to neće desiti, prosto crkva se ne bavi tim stvarima, ne znam. Ja vas molim, nemojte osuđivati narod jer ne znate kojim sve metodama ga drže pod kontrolom. Postavili ste pitanje zašto mene niko ne podržava. A da li ste se zapitali koliko takozvani protesta održavaju, režim održava neposredno pre datuma koji sam ja odredio? Čak dan ranije. Pa zar nije prošle godine ona baraba isto prevarantska pred vladom, samo dan ranije, 8. marta, održao protest sa navijačima kao publikom, da ne bi niko, da bi narod iscrpeo, da ne bi niko došao sutra pred skupštinom, gde sam pozivao narod, izađimo svi, primoramo vojsku i policiju da izvrše svoje ustavne dužnosti. Ja ne izmišljam dužnosti koje im namećem. To je njihova pisana dužnost koja stoji u Ustavu. A naš takozvani predsjednik, taj psihijatrijski bolesnik, je na Ustavu i Miroslavljevom evanđelju položio zakletvu da će svaku reč iz Ustava poštovati. I mi svi vidimo da on gazi Ustav, da nam se izruguje u lice i niko ne reaguje. Pa nas zaprašuju i litijumom. Da li ste to znali? A litijum se koristi u psihijatriji za smirivanje agresivnih bolesnika. Zato kažem, nemojte osuđivati narod. Povećali su koncentraciju fluora da nas umire. Pa nas drže pod kontrolom i hemijski i fizički preko tih antena koji utiču na naš mozak. Da vam ne pričam sve. Pola, ne osuđujem ja nikoga. Zašto bi ja bilo koga osuđivao? Ja sam ne govorite o narodu. Pa ne, ja samo konstatujem, ali gledajte, ja samo konstatujem da ljudi jednostavno žele da vide ono što očigledno. Pa kažem zbog čega. I to je zbog čega. Pa to je u redu. Ok, ne vidiš, poštujem, ne vidim ni ja gomilu stvari, ali to ne znači da treba se sprdaš i napadaš nekoga zato što misli drugačije. To je neznanje, to je neinformisan, a takvima se daje. Amali, gospodine Nikola, neznanje caruje. Ovde ljudi rado idu da igraju noć oko spomenika i to prizivaju kao nekom svojom pobedom. I pozivaju se na to da je to pravo zato što su oni Srbi da igraju kolo i pljuju sve ostale. Pa ja se pitam i volio bi svakog od njih da pita da mi kaže da li bi njegov deda igrao kolo noću. Ja ponovo postavljam pitanje, pa nemoguće da ljudi ne primećuju da se njima petokraka stavlja kao simbol otpora, da me zezate ljudi, mislim ono. Sad vi meni kažete, pa ja ne osuđujem nikoga, ja samo postavljam pitanje onima koji su bili, 10.000 ljudi je bilo kao i ja tamo. I svi smo videli tu petokraku. Ne, ja se izvinjam. Da ponovo simbol otpora, pa nemoj da se zezamo, mislim, šta je vama. Ne, ja se izvinjam vezano, to sam reagovao jer mnogi govore i kvalifikuju narod, narod je ovakav. Pa nemam ja ništa, pa ja sve ovo i radim da bi narod neke stvari razumeo. Zašto bi ja bilo koga osuđivao, nemam apsolutno ništa od toga i ne bavim se i baš se trudim da to ne radim u životu. Inače, ad persona, ne ad general, mislim, nema veze. Samo kažem, jednostavno stvari koje vidim ja, vidite i vi, pa zajedno smo bili tamo, tako? Jer vama nije bilo neobično da je simbol otpora petokraka. Nije vam neobično da je ovo, znači, odmah su ljudi zvali, ej, si video, Antifa dolazi, ne znam ovo, ono, pa dobro vidim. A mi smo zakoračili u fašizam, duboko. Ma kako fašizam, nacizam, fašizam je majka Mara, bre, ovo je nacizam, kakav sam i fašizam, to daj Bože da je fašizam. Ovo je mnogo gore, vi nemate pravo govora, pravo misli, pravo delanje, nemate nikakva prava. O čemu pričam? Strašne stvari, a ljudi se prave blesavi i zamajavamo se, ne znam, ljudima gusterima, ljudima zmijama, da li je zemlja ravna ili kockasta, mislim, dajte ljudi i mnogim drugim budalaštinama koje danas, sada ne spominjem jer su zabranjene u etru,
Znači, prosto o čemu pričamo, bre, ljudi, nemojte biti smešni. Da li je moguće da... I meni su prilazili ti, ne znam kako bih nazvao, sa tvrdnjama da je zemlja ravna. Onda su mi samo pitao, izvinite, a gde će da odlaze moje mokreće ako mokrim na ivici te ploče? Kad mi to objasni, onda ću prihvatiti. Ma ne, ali to je, suština. Mi se bavimo nebitnim stvarima. Sad ću u komentarima da se opet javljaju genijalci koji će to da tvrde. Ma ljudi, verujte što hoćete. Verujte, ne znam, ono da je neka ždaja iza ovoga, iza ćoška. Verujte, ružiča se slonove, ne znam. Plave, to je njegovo pravo. Pa naravno, verujte što god hoćete, ali prosto nemojte da vam to bude prioritet i da se nameću prioriteti, lažni prioriteti. Ja opet govorim, treba se pobuniti, tu se mi slažemo. Ali zašto stati iza petokrake? Pa da li je moguće da se mi opet vraćamo u to vreme ubijanja nacionalne svesti, vreme ubijanja, šta je sledeće? Ćemo ići da palimo crkve zato što su nam popovi krivi, jer patrijarh nam nije odgovorio na pitanje vezano iz naše istorije ili vezano iz ekologije. Kad je bilo da patrijarh priča o tome, ljudi, šta vam je? Mislim, neobične stvari. Da li me razumete što hoću da vam kažem? I onda je logična stvar što opet što se opet javlja omraza, znači ovo protiv crkve, protiv ovoga, protiv onoga, i onda je logično će nam se pojavi petokraka koja će svega toga da nas spasi. I onda opet imamo koncentracione logore, i onda opet nestaju Srbi, opet što kaže onaj, opet će svi ostali da rađaju, ne znam, Hrvate, muslimane, Bugare, Grke, Mađare, a Srpki neće da rađaju komuniste i opet je ovo na novo. To su metode upravljanja narodom. Metode. Zavadi pa vlade. Pa su prvo izdali sve institucije države su nas izdali. I Srpska akademija nauka, Srpska lekarska komora, prosveta, sve institucije su nas izdali. I šta onda očekivati od naroda da, tako sluđenog? Pa zista, gospodine Nikola, ići ćemo opet, šićemo tako petokrake i borit ćemo se sami protiv sebe, valjda opet kao i prošli put, i ratovat ćemo sami protiv sebe i jedni protiv drugih, i onda ćemo ratovati, ne znam, ravno zemljaši protiv okruglo zemljaša, reptilijanci protiv, ne znam, ne reptilijanaca, globalisti protiv suverenista, svi ćemo biti isti narod, a za sve to vreme satanisti će da izvode rituale i umjesto da budemo, da se klanjamo suncu, jer naš Bog je Bog svetlosti, počet ćemo da se klanjamo tami, kao što se uveliko izvode ti tamni rituali, i to je to. I onda ćemo se probuditi jednog jutra u Srbiji koja će izgledati pusta, kao list papira, isprošena, i ništa neće biti. Kada neće živeće neki drugi narod. Pa dobro, ako nam je cilj da nam dođu ovde i da 2-3 miliona nekog drugog naroda, da oni mesto nas... Nije nama, nego njima. Onima koji su nas okupirali. A i nama ako ne činimo ništa, ako se slažemo s time, jel? A ne, a kako mislite da, šta, kako mislite da je meni koji znam rešenje, za pola sata rešili smo sve probleme koje nas tište. Sve probleme, do poslednje, za pola sata. Za pola sata. Treba mi samo 100 spremnih ljudi. Spremnih i život da daju. Ja pozivam vojnike pod ugovorom. Uhapsite generalštab. Isterajte tenkove na ulicu. Narod će stati uz vas. Treba mi samo 5 tenkista. Da isteraju tenkove pred skupštinu vladu i generalštab da okrenu cev prema njima i da kažu vojsci, odnosno policiji, hapsi govna. Mora se to uraditi. Nema nam druge. NATO pak moramo izbaciti iz Srbije. Eno ga, razbaškario se u generalštabu, ceo sprat su zauzeli. I mi to gledamo.